Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati moj prvi snimak. Dakle, mislim da smo mogu dati kako je skinu nešto bez kamere, u redu. Slobodno ga lajkujte, to jest prijavite se. Ok, danas ću vam pokazati kako da igrate Agar i O sa drugovima. Pričekajte ako želite da pogledate, naravno ostanite s nama. Ok, ovo je nebitno uopšte. U redu. Ako hoćete to morate da uključite Google. Čitaj. U redu. Kada se uključi Google, kucate sljedeći. A-G-A-R-Z. Agaz. U redu uđete u prvo koje vam izađe i možete uživati. Izaberete FFA. Izaberete FFA koji ćete, dogovoriti s stilom koji ćete. I ovdje imate naravno chat, samo što meni sam malo slabije ide. Ok. To je bilo to od ovog videa, nadam se da sam vam pomogao. Ako vam se svidao klip, molim vas lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal, mnogo bi mi značilo.